Pozdrav dragi gmin, dobrodošli mi svi u još jedan video. Danas imam za vas nešto što sam vam obećala prošle nedelje, a to je moj wish list, moj indie makeup wish list koji se proširuje iz dana u dan. Znači, pričat ćemo o nekim makeup izdanjima iz indie sveta, znači independently own makeup, ako neko ne zna šta to znači indie makeup. Znači, ove brendove nećete naći u Sephora, prodaju se samo na njihovim sajtovima koji su, to je posebna priča, jako se dugo čeka za ove palete, znači od mesec dana pa do 3 meseca, još ako je pre-order, jako se brzo rasprodaju, to su sve negativne stvari što se tiče indie brendova, ali, ljudi moji, ali. Tim pre nego što krenemo, hoću samo da vam kažem da, ovaj Halloween glam makeup look koji vidite na meni, snimala sam vam tutorial za to, mislim da će već biti live ovaj, kad ja izbacim ovaj video, definitivno. Tako da možete da pogledate. I to je to što se tiče ovog crazy make-upa. Trenutno, indie make-up brand sekcija, ili kako da kažem, znači indie brendovi, trenutno skroz ulaze u neki mainstream. To ranije nije bilo tako. Sada su skroz sve više i više se priča o njima, sve više i više su popularniji, sve više i više nekako se ljudi interesuju za tu formulu i ljudi koji, ne znam, su redovno kupovali u Sephora, kontaju da tamo nema takvih formula, no no, tamo nećeš naći. Da ne samo Irix koja se trenutno kao smatra za duohrom proizvodom iz Sephora, da ne samo Irix ima one njene palete, sada izbacila neku kao pozitivne afirmacije, što mislim da je super. Ne znam, I am, ne znam, beautiful, grateful, tako ide nešto kao ovaj panovi, imena kao sjenkica, što mislim da je super, ali nebitno za temu. Ona je bukvalno jedan od retkih brendova koji imaš u Sephora da pravi te duohromce. I ti njeni duohromci, nije to to. Nije to to. Nije to taj level busterastosti, pigmentacije. Ma, znači, to ne, jednostavno ne može da se poredi. Ne, ništa tako, znači, nema u Sephora. Uglavnom, ljudi koji su sad, ono, kao skontali, otkrili duohromce, znači, kontaju da toga nema i sada skroz nekako se shiftovalo to interesovanje i sve više i više su ti indie makeup brendovi popularniji. Recimo, Cliona Cosmetics sa onim njihovim, da se sećate još otkad, kad su oni izdali one njihove, onaj stained glass kolekciju, pa to je bio haos, to je bilo ludilo, znači, a kad je to bilo pre koliko godina i tek sad u stvari oni uzimaju ono baš maha da postaju sve ono nekako popularniji i ovaj da je interesovanje ono turbo. E sada, negativne stvari znači su te da se za recimo pošto se prodaje ta šminka samo na tim sajtovima od tih brendova, onda je shipping papren, znači plus jako dugo se čeka, tipa od mesec dana pa ono nadalje, po 3 meseca. Još ako recimo preorderuješ neku paletu, pošto se te palete rasprodaju u roku od ono, ne pojma, sekunde, jer je jako mali kvantitet tih paleta, onda nekako, znaš, ono, bukvalno moraš da refrešiš, non stop si na sajtu, još čekaš za to, znači, taj deo toga je jako, ono, bizaran, pogotovo za nas, recimo, u Srbiji, jel, Bože me prosti, mi, ono, kad kupuješ najobičniju neku stvar, moraš da, ono, jumpuješ hoops, ono, i ne znam šta, da bi dobio, ali, je vidio. Uglavnom, ove, to su neke negativne stvari, ali toliko je kvalitetna šminka da se ono kao isplati, jel? I šta ja znam, mislim, po mom nekom mišljenju, ja ću sad, a to je samo moje mišljenje, znači nema nikakve realnosti u tome, da tako kažemo, znači to važi samo za mene, meni, znači još jedna negativna stvar vezana za indie brendove, jeste da je pakovanje u ono većem broju slučajeva bez veze, znači shit, totalno. Što se pakovanja tiče, tu nemojte očekivati puno. Indie brendovi jako vole te neke ilustracije da stavljaju na svoje palete, što je meni totalno ono,
pojeftinjuje ceo utisak palete, totalno je gimmicky, totalno mi je nekako childish, totalno mi je nigde veze, znači ono. Ali dobro, to je samo moj neki lični, ono, kako ja doživljavam. Ja volim da kada kupim proizvod, da pakovanje bude top, da ja vidim odmah tu viziju, šta je ono poenta, koja je priča, da se uživim u to i da to bude nekako, ne mora biti ne znam kakav luksuz, ali da bude onako nekako estetski pleasing i nemam pojma, da postoji neki sklad, jel tako? U indie pakovanju to retko ćeš naći. Tako da eto, to su vam neke negativne stvari što tiče indie brendova, ali kažem, sve to pada u vodu kada je u pitanju kvalitet proizvoda, znači stvarno, pigmentacija i mat senki i duohromaca je beyond this world. Znači, vremenom moja lista se sve više i više proširuje. Znači, ja sam bukvalno očarana i in love. I ono kao, pričali smo sad u ovom posljednjem videu, kupujem ili pretposlednjem kupujem ili ne, pričali smo o Nataši Denoni, njenoj novoj mini, onoj plavoj paleti gde je ubacila kao njen duohrom i ona njena ranija velika duohrom kao paleta, ma to ne može ušte se nazove duohrom naspram ovih duohromova. Recimo, pod broj 1, moj favorit Bella Beauty Bar je indie brand koji bi ja ovako volala da probam. Znači, ja vam ne mogu da objasnim. Sada su izbacili The Influenced paletu i izbacili su pre toga Witch Basic, ali jako su blizu te dve palete izbacili u ovaj kratkom vremenskom proizvodu. U kratkom vremenskom razdoblju, periodu, ne znam zašto, ali obe su brutalno dobre. Znači, ja ne znam koja je bolja. Ja ne znam koja je bolja. Evo, recimo, počneš i sa ovom Recently The Influenced. Znači, gledam je ovdje, pa čisto da mogu da se fokusiram. Znači, ona, ti nju ovako kad pogledaš, pogotovo pakovanje, kažem, je katastrofa. To je kao trebalo biti neka Halloween paleta, ne, mislim, ne bih komentarisala. Cover, no comment, znači, jako ružno. Za moj ukus. Ali, ti nju ako kad otvoriš, ok, ona izgleda kao dobro. Imaš sad ove kao crvene tonove desno, imaš ove neke pink ljubičaste, imaš ovo kao belo i ne znam šta. To deluje ovako na prvi pogled, bože me sakloni. Ali ljudi, kad vi vidite te savočeve, te bipale krenu, znači to je tako sočno, to je tako juicy, to je tako buterasto, to su taki prelivi boja. Ja vama ne mogu da objasnim. Znači, stavit ću slike sve ovako sad kako pričam, stavit ću slike da možete da vidite kako to izgleda. Prelepota, bukvalno. Znači, ne znam koja mi je lepša. Da li ta ili ova Basic Witch? Možda ova Basic Witch više, zato što ima više te neke lavande i tih ljubičastih i ima ovu naravno močvarnu zelenu koju ja, jel tako? Tako da možda ajde ta. Ne znam, ali obe su prelepe. Znači, na mojoj wish listi broj 1. Broj 1. Zatim, sljedeća stvar je njihov set highlightera. Oracle highlighter se zove. Oracle Chrome. Ja vam ne mogu da objasnim, ja gledam sad sliku ovdje, ne znam šta je lepše. Znači, ne znam šta je lepše, da li je ovaj zeleni highlighter, da li je ovaj kao neki ljubičasto peach, neki, ma, ali to je bukvalno ono, znaš ono iz crtača, sviraju moju pesmu. Bukvalno, totalni duohromci, a totalno onako prepuno, znači glitera u sebi. Čarolija, magija, totalno su ethereal, totalno su magical, totalno su nešto, ma ja, znači ne znam, stvarno, znači ne znam, stvarno sad dok vam pričam to, ono, dobijem anxiety attack, koliko je lepo. Sljedeći brand koji bi volila da probam jeste Adept Cosmetic. Adept Cosmetics je brand koji, ja ne znam, bukvalno, evo sad, oni imaju one onako duguljaste kao palete, bukvalno koju god imaju jako puno tih paleta koji su onako neki svetli duohromci, znači kao neki više, neki vilinski onako magical world, više neki onako ethereal fazon i
Znači, ne znam, koju god da ovako zatvorim, zažmurim i ovako prstom ovako da pipnem, znači, ja bi bila prezadovoljna. Prezadovoljna. Znači, da izaberem. Toliko su sve lepe. Ja vama ne mogu da objasnim. Ja sam napisala ovde da želim ovu Samaritan paletu. To im je ova kao neka najnovija, posljednja, ali bukvalno sve njihove. Jer ova Samarijan Sunset. Paleta se zove Samarijan Sunset. Ova koju ja želim se zove Samarijan Sunset. Stvarno je bukvalno sunset u paleti. Zalazak sunca u paleti. Svi tonovi su vatra, ali duohromska vatra koja je uklopiva sa svakom močvarnom senkom, bukvalno evo iz ove moje, znači koju god sad ovu močvarnu senku da izabereš iz ceo ovaj ovde zeleni deo, znači sa svakom bi mogla da ih uklopim, sa svakom, to je magija magije, prelepa, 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 jer nekako najviše u stvari te duohrom senke dođu do izražaja kad ti staviš mat pozadinu i onda njih staviš, jer ako staviš recimo samo, mada ja volim, naravno sve volim da eksperimentišem, volim sve, nema pravila. Ali ako staviš recimo samo te na kapak, one mogu da deluju onako prljavo, nekako madi, onako blatnjavo, da recimo se jedan duohrom stapa u drugi, treba mu taj neki grounding, treba mu taj neki mat moment. Tako da, ne znam sad ni šta sam htjela kažem, koliko sam se uzbudila. Prelepe su, stvarno su prelepe. Uglavnom taj Samarijan Sunset mi je ono nekako, ali i ove sve neke te eteral što sam rekla, koju god da... Da, jo, bože, koliko su lepe, znači, ma ne znam, znači, evo, bukvalno sve šta god da pogledam, svaka je lepa, sve te duguljaste koje oni imaju, zaista, nemam reći. Jer mislim da je taj baš eteral duohrom set boja je tako jedan specifičan imidž, tako jedan specifični look, tako jedan nekako, kako da kažem, baš onako posebna jedna osoba može da nosi tako nešto, neko ko voli tako svete, znaš, ono unicorn, fairy tale, ono, kako se zove, oni mali vilanjaci, tako te nekako šumske vile, magija, nekako skroz u tom fazonu, neko ko voli recimo pastelne boje da oblači ili tako nešto, meni je to predivno, ne znam, tako volim to, uff, prelepota. Zatim, sljedeći brand koji bih voljela da probam se nalazi u Evropi i za njega to je jedini brand gdje ne bih plaćala, ne znam kakav shipping, nenormalan, mada za Srbiju ništa me neće iznenaditi. Zove se Cosmic Brushes, ne znam da li ste čuli za njih, oni su... postaju sve popularniji. Nedavno mislim da smo pričali o njima u Kupujem ili ne, gdje sam... pričali smo o onoj gotik paleti, mislim da sam je spominjala, nebitno, to im je sad najnovija, ali ne sviđa mi se ta, ne. Meni se sviđa njihova Muse paleta i ona druga, kako se zove, čekaj, sad ću da je, evo, Serenity paleta, to je u stvari bila prva i onda je tek došla Muse. Možda ta Serenity, ono manje više, ok, interesantna mi, ali ova Muse mi je kolorit. Znači, ne znam. Močvara, ono glam, magical, ne znam, magija, bukvalno, ali onako nekako baš kao močvarni glam duohrom, e tako bi opisala tu paletu, prelepa je, prelepa, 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 znači jako bi volila da je probam. Sviđa mi se i Color Story, sviđaju mi se i duohromci, sviđaju mi se i, mada kažem još jednom, nekako po mom nekom ono, znači koliko sam se nagledala svočeva i svega, mislim moj favorit, kao što sam rekao, broj 1 je Bella Beauty Bar Turbo, ali ovo je nešto što onako volela bih da probam i tu mi je blizu i interesantni su njihove i Color Story. Gledala sam pre neki dan jednu mislim da je ona iz Irske blogerka, onako jako je mali YouTube, mislim mali, ima mali kanal, devojka ima onako plavu, dugačku kosu, onako ne znam, ima skroz taj neki fairy ono feature, totalno je onako, plavu dugu kosu i ne mogu da se setim kako se zove, uglavnom ona je pravila tutorial sa tom gotik novom paletom, ne da je napravila kreativno, ne da je bilo prelepo,
Znači, bukvalno mi je osladila čak i tu paletu. Ona došla mi da, Mareko, daj, znači, hoću i nju da probam, prelepa je. Iako mi uopšte nije nešto ono, ali kad vidiš na očima, kad vidiš te duohromce, odlepiš. Odlepiš. Zatim mi je na sledeći band, o Bože, šta mi je? Sledeći band, nije band, nego brandvina. Sledeći brand koji bih voljela da probam jeste Blend Bunny Cosmetics. Znači, ljudi moji, ja ne mogu vama da objasnim koliko dugo ja gledam njihovu Nocte Lucent highlighter paletu. Ja vama ne mogu da objasnim koliko ja dugo, moje srce žudi, razumeš? Moji pogledi idu ka toj paleti. To je jedna predivnoća highlightera. Jako me podsjeća naravno na ove Dream Glow Kit od Anastasije, ali naravno turbo duohromci, turbo glow, turbo, znači glitter ne, pošto je ovo more glitera, tako da to definitivno, ali ovaj Blend Bunny je Nocte Lucent kao, bukvalno kao ima moć da onako glow in the dark, e tako izgledaju. Bukvalno Nocte Lucent, znači prelepa paleta. Mislim kad bi tu paletu highlighter ima, ne treba mi više nijedan highlighter, naravno osim Supreme Frosta i tih Extreme, kako se zove, uvijek zaborim, Supreme Frost, a ovaj drugi je nebitno. Da, Extreme Frost, dobro sam rekla. Znači, stvarno, prelepota, prelepa, zaista, i volim, to sam odmah, mislim da sam to jednom i pričala, volim što je to tako, što je belo nekako, zato što su ti Nocte Lucent highlighteri su tako svetli i nekako su ono šljašte i skroz su duh hromasti i čarolija i sve, i baš mi nekako lepo ide što je ta bela pozadina, baš onako se super super slaže, tako da to je nešto što bih jako volila. Znači njihove sve, Blend Bunny ima jako puno, znači sad su izbacili najnovije onu kao neku pastelnu, pa je sve bilo kao jumbled up, kao boje su bile pomešane, jer ona ima svoj neki sistem kako slaže te boje kada stavlja u svoje palete, znači ima tačno kad vidiš paletu kako je setupovan color story i kako ti boje i panovi stoje, tačno znaš da je Blend Bunny. Međutim, ovaj put je pomešala sve i kao to je bilo da je twist, kao izdale pastelnu paletu sa Halloween, nekako šta ja znam, ok, nebitno, ali te njene palete druge lepe su mi, ali nije mi nekako, baš mi je želja da probam te highlightere, to je ono što mi je najviše od Blend Bunny. Mada ima divnih tih paleta, baš onako lepi kolorit i pozadina, baš onako vidi se da brand ima svoj neki story, jako mi se to sviđa, jako. Mislim da u stvari Blend Bunny od svih tih sad što ću vam navesti, što sam navela, ima najbolje pakovanje, definitivno, znači to mogu da kažem, od svih, uvijek napravi najbolje pakovanje, najbolje. Zatim mi je na sljedeći brand. Jeste Glaminatrix, naravno, mislim, ne znam koju da izaberem, evo reći ću ovu poslednju koju su napravili, ova neka romantična, onako pink, kako se zove? Rich Romantic se zove, znači stvarno je, ne znam, mislim, eto to je jedan primer palete koja je kao skroz je svetla ta pozadina i onako skroz brutalno odrađena ta nijansa te pink sa uklopljena sa tim duohromcima, ne, znači savršenstvo, ne znam, mislim bukvalno ne mogu reći da vam opišu koliko su ti svočevi dobri, kako to dobro izgleda, i to je baš onako jedna paleta da je tako kao dominantna u tim duohromcima, a da je opet nekako soft i romantična i nežan color story i eteral, bukvalno eteral, predivno. Znači Glaminatrix, bukvalno sve od njih. Sve od njih, evo rekla sam ovu poslednju zato što je kao najnovija, ali znači sve, sve im je predobro, zaista. Stvarno. Zatim sljedeće jeste Nursley Cosmetics. Zapisala sam ovdje, pošto ova njihova posljednja Divar kolekcija koju su izbacili je izašla i sa onim lipsticima i sa rumenilom i highlighterom, i to sve nekako onako izgledalo, iako mi se nije svidjelo pakovanje, osim lipstici, pakovanje su predivni, a Nursley Cosmetics pravi najlepše to pakovanje za ovaj, u stvari ne, znaš ko pravi najlepše pakovanje, kako se zove, ne Odensai, nego onaj drugi iz Kine, kako se zove, kineski onaj brand, Kaleidoskop, tako nije Kaleidoskop, nego Kaleidos,
Kaleidos pravi najbolji oblik, najinteresantniji su uvijek njihovi sjajevi i lipstici, obožavam, obožavam. Znači, jer se oni se smatraju u indie brand? Mislim da da, u suštini. Uglavnom, znači, Unearthly, oni su prebili Alien Cosmetics, sećate se još pre 4 godine sam vam o njima govorila, znači, prelepi palete, prelepi brand, zaista, stvarno, ali ova posljednja kolekcija, Devour, je ono, brutalna, znači, baš onako kompletna, i highlighter, i lipstici, i rumenilo, i paleta, sve mi je fantastično, osim pakovanja, pakovanje mi se ne sviđa nikako. Zatim posle Unearthly navela bih eto Kaleidos i navela bih Odenzai, recimo njih dva, zato što te dva brenda su mi jako, kako da kažem, slični su mi nekako, a opet nemaju veze jedno s drugim. Kaleidos je kineski brand, ne znam šta, znači cancelacija mene, ovaj brand koji je stvarno onako, mislim da su imali jedan period baš onako boom i onda su nekako malo kao da su se stišali. Međutim, meni se sve sviđa što oni izbace. Znači, nema ništa da... Jer svaka nekako kolekcija ima svoju koncepciju, ima svoju priču, ima svoju fantaziju, ima svoj neki... Ne znam, jako, jako su dobri. Baš onako dobro sve to izgleda. I vola bih da ih probam turbo. Ona njihova metalna pakovanja... Limene, onako, oni cases sa lipsticima su, ne, znači, to kako izgleda, kako je to intrikantno, kako to pakovanje izgleda i pigmentacija uopšte i kolorit, boje koje oni izabiru za lipstike su tako underground, tako su dobre, tako su ono nešto što ne vidiš everyday, ono, Makeup by Mario Nude Collection Rosy Lipsticks, razumeš, ovo je nešto ono stvarno special, baš za ono određenu publiku, tako da prelepota. I eto, na posljednjem mjestu neka bude ovaj Odenzai, zato što toliko slušamo njima, znači ono, jednostavno, volao bih da probam. Kada bih možda vratili sada ove njihove Christmas palete od prošle godine koje sam propustila, možda bih to voljela da probam, jer su stvarno bile predivne i bilo je dosta tih nekih tonova koje se meni sviđaju. Tako da, ali kažem još jednom, njihovo pakovanje je jako psihodelično za mene, previše što ti govori mnogo, pošto ja obožavam, znači, psihodelična ono, pakovanja i stvari i boje i sve živo. Ali ako ja kažem da je too much, onda je definitivno too much. Tako da, ali eto, volila bih da probam njihovu formulu. Tako da to je tog mine moje. Obavezno mi napišite dole ako imate nešto od ovoga, jer vi ste za mene totalna egzotika. Želim vaše utiske. Ako posjedujete nešto od ovog što sam navela i kako vam je iskustvo, naravno da mi se isključi. A ukoliko ne, onda hoću da čujem vaše utiske, šta vam se najviše dopada od ovoga, šta vam izgleda nekako najinteresantnije i kakav je uopšte vaš stav kada su u pitanju duohromci. Ljubim vas punog mine, obožavam vas, vidimo se u sljedećem videu i želim vam divan dan. Ćao!